Ili priče o vikinzima u ovom uzrastu mladima inspiracija da nikad recimo svojoj deci pričao o vikinzima, tako da vredno radio, trenirao. Stefan je dokaz da nije bitno gde si rođen i kako se zoveš, nego kako radiš. Jedan je možda najbolji sport za razvijanje radnih navika. Sprem za trening, ako je jedro razrezano, treba mi otprilike oko pola sata ili malo više. Jedrenje je više izazov. Nije izazivalo strah i vrlo često se po jakom vetru dešava čak i da se jedrilica prevrne, ali mi možemo lako da je vratimo nazad. Uđenje vremena na svežem vazduhu, na vodi, u prirodi i tako dalje, nisi zatvoren u nekoj hali. Naravno, oduševljeni time zato što je to neobičan sport. Mislim da je to veoma opasan sport. Na neki način može da bude ekstreman i opasan, ali mi jedrimo u takvim nekim mirnim i normalnim uslovima. Kažem, mala zajednica, onda to ide od uva do uva, što kažu. Nije prošireno po Srbiji, skoro niko u Srbiji ne zna za jedrenje. Zato pozivam sve ljude koji žele i koji mogu da nam se pridruže. Ne mislim da je moji drugari žele da jedre. Malo njih znaju zapravo za taj sport. Znate, dođe neko dete u školu, bio sam na jedrenju, pa dođe neko, i tako, to ide tako. Ne možemo reći da smo masovni sport kao fudbal, košarka, tenis danas.